swoje serce znam. Daleko tuđe serce znam. I onda kad govori, i onda kad čuti, ja voljela bih poverenje steći, al ne verujem u sve slatke reči. No ja bih ipak tako rado znala da li je to ljubav ili samo šala. Kad tvoje lepe modre oči gledam, od toplog sjaja zbuniti se ne dam. No ja se uvek u svom srcu pitam da li je to ljubav. Mogu da shvati kakvu muku mučiš, ja bi sebi tebe pošteto da važe. Ej, a pošto to tako ne ide bre, ja ne imam drugi nego da zapitvoj. Šta ti? Šta ti? Pa si već danima bre, više mrtav nego živ. Kada to tablet samo vučeš za sobu. Pa što cmizriš na njega, čoveče, pokvarit će se. Hajde reci mi šta, ako treba izvolit ću, niz prosit ću da ću dobar savjet. Srećan sam, lažan. Ne da ti Jupiter da budeš nesrećan. Ja sam ti zaglavio kod Venere. A mogu li da znam o čemu se radi? A do sad si me uvek držao za osobu od najveće poverenje. Tako i sada lažem. A onda? Pa šta čekaš onda? Kaži šta treba. Ovo ti, ovaj tablet, sam vidi što sam očekao. I što se žderem? Da vidim ja to. Ama šta je ovo mog? Šta je? Pa ovo samo Sibila može da pročita. Inače niko živ. Si se okomio na tako jedna vina slova. Pisana vinom rukom na vinim tablicama. Vinom rukom? Pa ovo je pisala neka čurka. A čurka kako znam nemaju ruke, znaš. Možda ipak ima čoveče. Sad mi da preko čurka, kada ću ti tebe neću vraćati? Pa sve ću da pročitam, a ti slušaj i razmišljaj. Ne imam ja više pameti. Ne, pa će to onda uspiti, pa čite. Ne, ja ću da čutim. Ti da mi štitaš moju pametu. Sada ću gleda, sam tu ostala u Wordu, a glava mi zvri prazna! Pazi, pazi, evo tvoje prijateljice. Gde? Gde? Pa gde, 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 pa na Wordu. Vidi koliko je čovjek. Moje postojanje, trajalo je koliko vlat, dragi moj. Trenutku sam iznikao i za čas me više nema. A da ja malo pročitam, može tiše. Čitaj, to ti brani. Na tabletu u Wordu glasom nije mi slova. Roza svom ljubljenom čedi šalje pozdrav i sve u suzama. Uma, dušu i srca slomljenoga, čeka njegov otpusta. Teško meni, moj lažo. Imam ja čime njoj da pozdravim. Kako nemaš se čim? Nemam. Pare. Nemaš pare? Znači tako! Ona tebi šali pozdrav po tabletu, pa ti njoju gotovinu, a? Kako ti nije pametno odmah da ti kaže. Samo čitaj. Vidjet ćeš kako su mi hitno potrebne te pare. Podvodač me je prodao, želja moja jedina. Prodao me u daleki svijet nekom vojniku Makedoncu za 20 mina. Taj je sad otišao, ali je već dao cijelih 15 mina, pa mu ostaje da plati još samo 5. Zato je ostavio otisak svog prstena i to bude došao i donio isti takav otisak, ja ću mu biti predata u ruke. Dogovorili su da to bude sad, za Dionisije. Za Dionisije? A to je sutra, lažo. Smrt mi nisi nad glavom. Ne, ipak ovo pročita do kraja. Ajde, čitaj. Tako mi se bar čini sad sa njom razgovara. Čitaj, čitaj. Sad ide ono mesto gdje mi se čaša meda
Vidiš, sad ćeš vam žutri! Sad dolazi kraj svoj našoj ljubavi, o ubavi moj. Kraj našem druženju, našim grarijama i šalama, čućorenjima i miriznim poljupcima, strasnim zagradajima naših zaljubnih tijela, nježim ubićićima mekanih usnica, noćima kad si mi zanosno ljubio svud po telu i milovao moje bubrele dojke. Da, sada će nas otrgnuti jedno od drugoga, doći će razlik i pustoš. Osim ako ti za mene ili ja za tebe prođemo put spasenja. To sam eto doznala i probrinula se da doznaš i ti. Sad imam priliku da proverim koliko je iskreno tvoja ljubav. A gdje počinje pretvornost? Ostaj mi zdrav. Pismo je dirljivo, zar ne lažo? E, dirljivo to su! Zašto se te vraćaš? Meni oči ko kreda. Ne mogu da ih namunim da zdu su makar jednu suzicu. Ja se napili, napili i neći. Kako to lažo? A eto to tako, čedo, mi našu familiju tu radnju radimo na suvo. Uopšte ne misliš da mi to... Ali šta treba da uradim? Joj, lele! Pa ako treba, oj, lele! Pa to ću da radim priđe bliže, priđi svome lanđi. Sreće moje. Oči bre, čedo. Nigde ne mogu da zajmim pare. Aoj, lele! U kući ni kinte. Aoj, lele! Onaj se je odvesti! Aoj, lele! Ako ti meni pomažaš, jeli? Pa čedo, što imam, to i dam. Bi dobio čitavu dragu. A šta ćete mi tam? Da njega znam. Zašto kona se vesim? Dobro! A ko će onda meni da vrati tu jednu dragu? Prenču! Pre nego što sunce zađe. Ja preznačim na onaj svet. Ja, nemoj tu da mi smeste. Ostaćeš ti živ i zdrav. Kako da mi smizdrim, kada nemam para, i nema šanse da dođem do te kinte! Koliko sam ja razumeo na pismo, ti sad ima da smisliš u gotovinu. Ali nema da brineš. Ne bi tebe tvoj lažo ostavio na ljubavno cedilo. Valjda ću danas uspeti da nađem neku lovu. E sad, publiko moj, da li će to ići pošteni? Ili što im da mođo pute? Smeti, ja pojma nema. Znam samo da će nešto biti. Ali ja ne. Imam tu jedan tik, skaču mi ove obrvi sa njim. Cijela dva. Daj Bože, da to sve izvediš. Ivan, znaš, kad ja izvadim nešto iz svoj tajni arsenal, tu će da bude frka. Šešća. Lažo, sad mi je život samo u tvojim rukama. Je li dosta ako izvede da dobiša dama bude tvoja? Ili još bolje? Da ti nabavim 20. Sve jedno, lažo, samo da upali! Pa da pa ne traži, baj spina pa si miran. Ajde, ajde, traži mi, i da čeka da se obaviše. Izjavljuješ li lažo da ćeš mi danas dati 20 mina? E, znam da hoću, a sad idi i ne gnaviniš. Znam li još ovo? Čedo. Da ne bude posle da ti nisam rekao. Ako budem bio primoran, možda ću morati da odem tvoje čale. Samo deri Bog ti sreće dao. Nimo ni majku da zaboravim. Neću. Dobar sin, još mi obrodi. Oba. Tako je čedo, tako te vodim, čedo moj. Poštovani publikum, sad svima lepo da vam kažem. Pa da ne bude posle više... E, vidi, onaj cigan nije rekao. Javno pozoram, sam narod, sve poznanike i prijatelji koji su tu, neka me su toku današnje dana čuvaju. Neka me se čuvaju i neka mi neko što. Šta je što me prekideš od? Pošti, molim. Dalo, šlipno, on je mu šija, vidiš. Evo ga, nije mojčo. Gledajte ja jedna! Ja ga li ga kakav... Nikomu z vas nikad nije palo
to moram da sredim. Nema tu brige. Hoćeš ti malo ovo. Hoćeš neće ja. Hoćeš. Slušaj, čatke! Hoćeš ti neće. Što mi tako govorite? Slušaj, babo, što ti govorite? Ti, fine damice, što mi menješ život, sve sama raskoš ti ostaviš i vacija. Ti, fine damice, što se družite s ostvenim svetom. Danas se nabroviš. Danas ću da vidim koja od vas razmišlja glavom, a koja škembetom. Za koju ćeš možda da razmislim da je otkupim, a koju ću već danas staviti na dopaš. Želim da mi se danas zakupim brzo poklon od vaših ljubavi. Jer ako se danas ne zakamaram love kao za godinu dana, sutra ću dati raj da vas rastura. Pa gde su vam ti? Gde su vam ti kojima ste vi? Kupice i milice i bombonice. Što vam inače kupujem sve te fine nešta i doća gabana krpica, a? A pomoći, sada ti čuješ ovu bitanku što priča, a? Što ima stila. Čekaj, kako pre da nema stida? Slušaj, taj pa pomoći čuje pesta što ga sluša. Pa šta radi ova omladina? Što radite? Pa pušta li da takav čovek živi u Atinu? Čuti! Evo čuj, a šta je sad bilo? Pa sad mi otvori ti, Valjera, čujem njega! Ti menješ da menješ! Evo! Sad bježi, nemoj mi govoriti kako ćeš čutat! Dan prolazi, ja ovdje gubim vreme.
gušće za prazne priče. Ti bilo para, ja sam davao! To ti ne tražim to što si dao. Kad bude bilo, okriću ti da si. Kad budeš imao, plati pa plati. Ja. A on je pare što sam ti donosio i davao ranije. Što to bacio u vetar, jel? A? Dečko, to je svršen posao. Gotovo je, kapiš? Upsi što se trudiš uopšte. A znaš se ti ko je on i šta je on? Ko je bio i šta je bio, to znam. Ko je sada, onako je samalo, namočio mi glavu. Aman, bađo, pokloni nam barim jedan tvoj lepi pogrečić. Isplatit će ti. Priđi, mam. Zdravo, Hlašo, najgori rote u celoj Atini! Zdravni! Mi bio je bogovi meni mog gazdi, to je tako zaslužiš, inače pel crko da bog da! Zdravo, doće, kako si? Malo para, zato puno ljubavi. A, kad bi samo te žalosti mogla da nakranim narod u kući. Ajde, ajde, još i ovdje da mi se reklamiraš. Slušaj, znaš šta ti mi želi? Da, da mi padne cigla na glavu, verovatno. Da, i to, ali između ostalo. Saslušaj me, babi. Češ da me saslušaš? Budi kratko, žuri. E, slušaj, da žuriš. Čedi je vrlo neprijatno. Što ti oni običali 20 mina za svoju gospođu, još nije platio. Neprijatno mu je. To je mnogo lakše nego biti oštećen. Ali on će i dati. Nabavit će, pa pričekaj samo još koji dan. Jer evo će ga se on mučenik slaši. On misli da ćeš ti iz osvete prodati njegovu supu. Ali, ako je hteo zaista da plati, vremena koliko je hteo. O, pa nisam imao para. Izvini, mogao si da se snađeš nekako. Pozajmiš negde nešto, odiš do nekog zelenaša, eventualno maznaš od čaleta. Od čaleta da maznava? Pa ti 100% ne predlažiš nikome ništa pošteno, čoveč. Pa naravno, kakav vina će bio spodin. Ja od mog starog ne dostao da maznam i kinti, da bih sve pa zove. Čak i kada bih mogao. Lanje mi je sprečio. Ha, brateru, onda noću mjesto svoje cijeku. Razi se mladi poštovanje. Ostalom, mi su ti svi na svetu. Očevi, mogu si da se snadiš? Nekako da zajmiš neke pare u zajam. Zajam? Pa ljudi su zaboravili šta zajam znači. Debra, ko hoće ljubav? Taj mora da plaća, mora redovno da plaća, inače... Ili nemaš zažaljenja? Dečko, ti jednostavno meni dolaziš praznih ruku. Ja te ne čujem, ti za mene ne postojiš. Ti kao da je ovaj mrtav, a mi? Ali pazi, s dobro što on meni govori, on jeste za mene mrtav. Kod mene uvek moraš da plaćaš u Batovo. Što sad taj kuma da ne mu para? A kad si se ti to tako udao za njegovu kenu? Šta šta? Što mene da sam bedrava to ja? Ma kakvi, ja to ne... A! Čekaj, čekaj, bato bre, polomit ću se! Sve ću da polomim oko sebe bre! Polomi se! Bađo, hajde nam učini što te molim. Gled, ako već nećeš da veruješ ovom učenju, ja budu po 3 dana ima da prevrnem mene, ima da prevrnem sebe, ima da prevrnem sve tako inače. Ja sad kao tebi treba da verujem. Samo da pričakaš još 6-7 dana. Prodaš rozu bažu, sudit ćeš me na propast. Ja je volim! Ti nemaš potrebe da brineš. Čekat ću i pola godina ako treba. Ti si sjajan! Moram da zagrabiram! Hoćeš još više da te usrećim, a? Ovo je sto da pitaš. Tvoja prijateljica više nije na prodaju. Nije! Nije prodaj! Lažo! Ovamo jagalice i govede i kasabe na koju! Uču čustva da mu brine se! Sad je za mene baža 100 puta veći Jupiter od Jupitera, lažo! Ne trebaju meni neke velike žrtve! Bit će dovoljno da me umilosti još jednom... jaglićom izbati. Šta se sam tu zakaže Jupiter? Ima odmah, ali moram prvo da petnem van grada. Znaš to van grada, lažo? Nije, oj, znaš to van grada. Ima da dotera. 2 stada.
sa sve kratvecima. Dva tovara prestavog pruća, pa da ovo vode, nije bitno da bude žrtve do guša, da ste uguši u njoj. Ti malu materinu, znaš? Posle tebe, Jupiteru, kurvatski! Prodao? Prodao si moju prijateljicu? Da, prodao sam je. Čitavu, ali bezvelenu. Kako si smeo? Tako mi se htjelo sa mojom imovinom, ona moja živa groba. Prodao sam je jednom vojniku Makedoncu za 20 mina. 20 mina? Da, ili ako hoćeš bolje 10 puta 4 mina. Lažom! Lažom ti pomač! Da ubijem prvo njega pa sebe! Samo ti lepo ubij sebe prvo! Ovaj će nakon da krepa od sveta! Šokšina koji je ovaj svijet vidio! Jeta! Sam se obavezao da nikome nećeš prodati osim meni! Jesam! Formalno, pa i formalno nije. Što se reća i bitango! Jesam, prekršio sam! Smiri se, dobit ćeš srvoć! Ali sam zato strpao pare u kasu! Ja jesam bitango! Lažom, reći mi sa druge strane da ga izvređamo. Hrvati! Ne bih brže trčao ni na olimpijadu! Ha! Ajde sad psuj sve snage! Sad ću da te psuje! Pa ću da te rastura! Ajmo čedo zajedno! Ti si jedan jedan pesti! Ti si pljač naš grobova! Tako je! Tripčenja najobičnije! Čezvom ti prevarant! Tačno! Kurvaru jedan! Rubež! Naši dopad nauka i ovaj! Oštapleru jedan! Smradu jedan! Jaoj, sad ću da te ubijem! Bestediće! Čutorva! Govna jedno! Radite, ovi su pravi profesionalci! Matio si rođen u oca i majka. Jeta, matio se mi, a onda i umatio. Nego da još moram da ih hranim. Čabe se mi ovdje trudimo, mi pričamo u vetar. Ako je to bilo... Ljudi, nije bare malo sramota, Sađa. Nije bare malo sramota. Šta? Nije bare malo sramota. Dečko! Nije sramota. Ti si mi tu kao neki... Šalevčić. Vamo ti kroz džepove duva promaj. Ali, da bih pokazao kakav sam ja zapravo svodnik, pa da ste me siti izvređali. Ako danas onaj vojnik Makedonac mi ne donese na ruke onih 5 vina što mu je preostalo da mi plati, ja ću svoj ugovor sklopiti s njim, smatrati nevažeći. Dakle, to je bilo to, ja sad vidim. Neka te još, pa te su počele da pričam. Neka te! To je, to pozvao preko glave. Ja. More, tek ćeš ti da imaš posla preko glavu. Ima da ga očerupa zgod pile za suku. Ima da bude piu, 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 piu. Čedo! Moraš da mi pomoš. Šta sam ponijedaš? Treba da mi nađeš čovjek. Treba da bude pistar, neko ko ne spava noge ko ti, neko ko radi šta mu se kaže, čoveče. Jasni mi lažo šta misliš da izvedeš? Joj, samo mi se deriš, šta ti se dešava sad? Samo mi se dereš, pa toga si se promijenio. Ja tako šedu uopšte ne poznajem, čoveče. Čućeš kad bude vreme, pošto bi ova naša komedija, brat, ispala mnogo predivačka i naširoka. Bravo si vaš. Ode, ode, zagrzo. Ajde, ajde, trk, trk, trk. Nemoj, lad. Ovaj ode, a ti ostavi sam. Sam jevo stiže. Ja znam svima sa sekom šefozom grobo čoveka, sto groba mada iskopano, cijeli fajčin je za... Za moga čedu! Kad bi se sad u Atini tražio neko da bude bog batina, pa kada bi se birala među raspitnućama kurvarima, moj sin bi se to za zio na čepo. Cijela čašija bi samo ne. Pa je li to ono o čemu je govorio Johannes Drako? Napred zvali, koji su te ojačili, koji su ti
ništa od planirane pljačke. Hvala, sin. Sprdaš li se ti sa mnom, a? Da je važno. Ajde, što slušaš te ženturače? Lažu sve do jedne. Sve je lažu. Ajde, da ne lažu, što je tu problem? Ali se zaljubio i hoće da je otkupio. Poštene i srcan, ajde, što sad tako izigrava budala? Joj, ovaj stari, ko za skupštinu oni tamo? Da, ali jako čovjek u godinama ne dozvolja, ne dozvoljavam da se on tako ponaša. On je sin, treba da ja stado, onda pođe. Da ja nisam, onda dođe. Što sam dužan da oduži. A što poče, da produži. Aj, produžuje. Što si ti radio? A što si ti radio na Krimnog mora kad smo bili ti godi? Orla bi u guzicu da si mogla. Ajde, buči, buči, ne prdi, ne mogu te slušati više. Ne mogu te slušati više. Mali je povuka na tebe. Na tebe, nus me tebe u ujčevi. Debla, debla, koliko malo ljudi na svoje mesto. E, ovaj, ovaj ovde, to ozda, bi bio otac, kako bi svaki sin prosto poželeo za otac. No to za? Čiji je to glas? A, ne čuješ? Ohoho, pa to je moja blažna, dripac na dripcima. Ajde sada, blagoj brzo, blagoj more, izdejco, kleti stvore. Ićeš smisliti u trenutku, izdejco, ne bi. Ajde, vetinjo jedna, što si zapenio, smiri se, polako. Pošto čovjeka ima jedan obraz. Lijepo ga pita, je li istina ono što si čuo, nemoj tako s njim. Dobro, ajde, provat ću po tome. Kamo sreće da su uvek blagi, mirni, tihi danci. I da nisu ni skovani, ni mače, ni lanci. Evo mome gazdi pozdrav. Kako red nalaže, onda ako nešto ostani za Tozu. Ćao, Tozo, biće. Zdravo, lažam. Kako si? Pa eto, gazda, držim se za umoriku. Momak i momčina. Pošteni ponos, nekad te sreća pravi. Aha, dobro, čiste savesti i poštene namere. Nima razloga da se pred svoga gazdu drži ponos i to. E, bravo, nije tako pošten momak. Najbolje, brate, ti na recita. Slušaj, neke žeturače na ovo, svašta priče i aveteju. Mi od drva šumu ne vidim, ti na recita. E, sad pazi, čim sine ima da ti sreća, misliš da pri tobom nije laža, nego Sokrat. Znam, gazda, ja odavno osjećam ovdje da me ti ne podnosiš i da si prema meni tu neke nepoverenje. E, ti bi prosto volio da ja budem loš, ali ja ću, kao i do sada, biti uzor čestitosti i poštenje. Ma, samo ti gledaj da dobro načinu svoju čeca, pa da ovo što govorim stigne tamo. Dobro, ali samo da znaš da se ja ljutim na tebe. Ti, koji si rob, ljutiš se na mene kad sam ti gospodin rob. Da, i šta ti tu nije jasno? Kako da namjeravaš možda da me odereš malo drugačije nego što ja derem tebe, a? Ja, šta kažeš na ovaj drugačiji? Sramotiš ga, prljaš mu obraz. Ja bi ti tri put bio gori na njegovom mjestu, tri put. Ma neka je on meni ljut, ja ću da se pazim da mi što ne naudi. A ti, grazni se o tom, kaže ti se sam. Nego važno. Ja bih te nešto pitao. I te gazdaš na oči. Ovako, da li ti je poznato da moj sin ima ljubavnicu, izvesnu budlašicu? A budlašicu? Znači, evo, šta sam ja naučio, pravi? Gentleman, head, walk, information. I namerava da je otkupi. Da bote! Gentleman is also very informed. Pa se ti spremaš da razrazi ti koji me smisali sam. Ti piš od mene nekakvi 20 mina. Ajde prizim. Da stik! Ja ovakav od tebe da stik! Jeste, nego šta ti od mene? Samo to. Nego daš vam čedi, pa da on za te bar otkupi devoju. Ajde reći. Kako mi Šabana Bajramoviću? Eto, šta sam ti govorio? Dobro, svašta si ti pričao, ajde da stavim. Pa jel, da si ti to sam,
što bi onako stradao odmah, a ovako mi je ostalo još na jedno nedeljno popodne uz moju najdražu, najviše najdražu, Leju Kišu. Ostani čovjek, na meni se te ukorače od ruku na dola. Što ti je skrivio si? Šta mi je skrivio? Nema, šta mi Pusti komšija to osu. Vidim i ja sam gde sam i šta sam, nije da nisam kriv. Pokušaj da me shvatiš gazda. Zašto sam te ja držao neznanje u avanture tvoga sina? Zato što sam znao, tako ti kažem, čeka dola! A da nisi znao kada si držao jezik za zubima, pa ti za to čeka dola. Ali ja uko to ne. Šta mi onda nisi rekao? E pa zato što nisam te! Eto zašto nisam te! E, i šta ćemo sad? Pa ja ne znam šta ćete vi sad. Od mene svakako nećete moći da nazvate par. Slušaj. Posebno ne sad, kada sam sve doznao, a cijeloj čaši ima da razglasim. Da vam niko, ni slučajno ne dam zajam. Slušaj, ja možda jesam ganc, a nemam nameru da mu ljakam koje koga. Sve dok imam tebe koji ćeš mi dati pare, to jest, ja ću kuziti tebe. Stani, o ne? Ti ćeš kuziti u mene? O tebe i tebe, joj, ništa. Okreni se, spusti se i ode, uvek u krivu. Ma, sjećam da sam najtanja ako ti budem dao. Da ćeš, nego šta ćeš? Ali ako ne uspeš, šta ćemo onda? Ako ne uspem, odmah počni! Šta ću dobiti? Ako uspeš, ima da ne vjerujem, onda od mene za tebe do kraja života neće biti nikakve kazne. Da te boljubim! Pa, nemoj da posle kažeš, ja nisam to rekao, ne zaboravim šta si obećao. Dobro. Gazda, lepo ti kažem da me se dobro čuvaš, pa ti ipak tvrdim da ćeš mi danas sa sobstvene ruke dati pare. Ivo, ako on održi riječ, svaka mu čast. Ali pre toga, i pre, nego što se upusti u ovu bitku, ja ću izvodi, Ivo jebati, zbunjujem se više od vas, još jednu, ne zaboravim, pobedu! Od onog tvoj komšije podvodača ima elegantno da stipimo nu. Tu vlašnicu za kom ti je sin izgubio pak. Ali oba posle ima da obavim do večera. Eto, ako izvedeš, onda ti je alkibijan neće biti ravan. Ali ako ne uspeš, šta mi sprečava? Da ti pošaljem ravan na dolat. Na dolat? To smo već rekli. Na dolat, nego šta? Ali hoćeš li mi dati pare da platim podvodača? Slušaj. Evo, ljudi, ajde pristani, brate, da završimo više svojim dedem, ajde. Ma znaš šta to je? Šta ako su svi oni u dostavu? I sad imaju neku zajedničku taktiku da vam penešam, ništa me ne bi čutio. Pa šta kad se svimo? Pa to bi s moje strane bio neviđeni bezobrazni. Evo, ako smo u dostavu, ako smo ikada išta smišljali, dogovarali smo se ga, ti uzmite brezovine, pa šare po meni, ali šore po meni ko pero parti. A tebe bi komšija Tozo zamolio da današnji dan posjetiš laži i da se ne baviš na nikakav drugi posao. Treba da odem na rezumnik u stoku da prodajem. E pa ti lepo promeni plan. Ajde, dobro, lažo, ostaću da gledam tu tvoju pešku. I ovaj gospodin ovdje ne da te pare, ne brini, ja ću ti sve platiti. Ni slučajno, ja kad sam nešto rekao sam, molim lepo. E ti kad si rekao, pa da bom, jer ako mi ne budeš dao te pare, pred kućom ću da ti organizujem blokadu, ima da bude A sad će, da si iđite kućama i ostavite mi čiji štere za boje pitanje. Dobro, ako je tako, ne krije to. Sada, ako dopustite, a dopustite, ko vas pita čoveče, obući u kuću da malo razredim svoj pakleni plan, jer mi se nešto strašno napravo.